Dobar dan, dobro nam došli. Ja sam Nataša Miljković i prvo što imam da vam kažem, to je svaka čast svima koji su po ovakvom danu uspeli da se probude i da ustanu iz kreveta. Zato sada imamo naša dva sata da vidimo kako stoje stvari. Kad novčanik ostane prazan, šta je pametnije? Čekovi, kartica ili dozvoljeni minus? Sumnjiva lica ponovo na RTS-u, a Nikola Rakočević, naš gost, za pola sata. Nasilne devojčice i nasilni dečaci. Ima li razlike? O tome u Fokus grupi. Stigla je iz Hirošime, svira levom rukom. Upoznajte Yasuyo Segawi. Drugim ovogodišnjim rebalansom pokrajinskog budžeta i drugim uštedama vojvođanskim gradovima i opštinama na raspolaganju je skoro 1,5 milijardi dinara. Ima li dovoljno projekata i na koji način će se potrošiti ovaj novac? To će nam reći naš Goran Jovičić i njegovi gosti. Tako je, Nataša. Naši gosti su predsjednik Skupštinskog odbora za budžet i finansije Jovan Lazarov i dr. Slobodan Prdanović, zamjenik direktora Pančevačke bolnice, koji posle nekoliko godina obezbeđuje novac za rekonstrukciju internog odeljenja. Gospodine Lazarov, posle dva rebalansa budžeta, da li ima dovoljno novca za investicione projekte i hoće li se vojvođanski gradovi i opštine ravnomerno razvijati, jer imamo nekako utisak da je Pančevo uvek bilo u zapećku. Najbolji primjer za to su stanje u kojoj se nalazi Pančevačka bolnica, a da ne pričamo o započetim projektima kao što je zgrada Zavoda za javno zdravlje, sportska hala koje su ostale nezavršene. Imam veliko zadovoljstvo da kao predsednik odbora za budžet i finansije Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine kažem da smo imali dva rebalansa ove godine gde smo imali povećanje prihoda u iznosu od 3,8 milijardi dinara u odnosu na osnovni budžet za 2017. godinu. Važno je reći odakle su ti prihodi. To su ustupljeni prihodi Republike Srbije, dakle porez na dobit u iznosu od 42,7% i porez na zaradu u iznosu od 18% koji je zabeležio rekordnu naplatu u ovoj godini, te smo imali priliku da dobijemo u naš budžet 3,8 milijardi, što pokazuje da je došlo do velikog zapošljavanja u autonomnoj pokrajini Vojvodini i do velike privredne aktivnosti u prošloj godini privrednih subjekata koje obavljaju delatnost na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Što se tiče projekata i Pančeva o kojem ste govorili, koje ste postavili u pitanju, to je da je od izbora nove pokrajinske vlade, dakle od prošle godine 20. juna, došlo do apsolutno promene politike, da su zaustavljeno finansiranja svih propalih projekata koje je finansirala prethodna pokrajinska vlada, da je prioritet stavljen na kapitalna ulaganja, dakle ona ulaganja koja će i vraćati novac u pokrajinski budžet, s jedne strane, i s druge strane, taj socijalni aspekt zbrinjavanja u zdravstvenim ustanovama na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, građana Vojvodine. Ono što je jako važno i što je najkapitalnije, to je da se u Pančevu, da je završena javna nabavka za potpunu rekonstrukciju internističkog bloka i da je pokrajinska vlada u teškoj situaciji gde nema privatizacionih prihoda, jer su oni u prethodnih 16 godina apsolutno potrošeni na sve promašene projekte, odvojila 500 miliona dinara, a tih 500 miliona dinara je ušteđeno na sprovođenju javne nabavke za izgradnju Kamenice 2 u Novom Sadu. Dakle, da li dobijate dovoljno kvalitetnih projekata od grada ili opštine? Koji je vaš savjet? Nažalost ne, pokrajinski budžet je izuzetno likvidan. Imamo dosta novca za finansiranje projekata svih opština, dakle i svih opština koje dolaze sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine. Ono što je važno i apelujem kao predsednik odbora za budžet i finansije je da opštine i gradove sa kvalitetnim projektima, dakle sa građevinskom i upotrebnom dozvolom, sa sufinansiranjem i svojih lokalnih samouprava konkurišu kod uprave za kapitalna ulaganja i da pokušamo da ravnomernije, za razliku od prethodnog perioda, razvijamo autonomnu pokrajinu Vojvodinu. Dakle, napravljen je jedan diskontinuitet u odnosu na prethodni period. Pokrajinska vlada ravnomerno ulaže u sve opštine i gradove na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Hvala vam. Doktore, kako ste se vi osjećali u prethodnom periodu kada ste primali pacijente u Pančevačku bolnicu? Znali ste da nemaju adekvatne uslove za lečenje, pogotovo na internističkom bloku koji se nalazi u očajnom stanju, a mi ćemo to i videti kako izgleda. Moram da kažem na početku da se zahvaljujem pokrajinskoj vlasti koja je imala razumevanja za jedno katastrofalno loše stanje u kome se nalazila naša bolnica, posebno taj internistički deo. Ovom prilikom će se renovirati i interno odeljenje i odeljenje prijemno-urgentne službe
rehabilitacija, znači 120 pacijenata koji se leče na internom odeljenju imaće adekvatne uslove, dostojne čoveka i zaposleni će imati uslove dostojne za rad. Tako da ćemo podići nivo kvaliteta našeg rada na mnogo do većih visina. Da li će biti problem izmestiti sve te pacijente ili treba renovirati 800 kvadratnih metara? I kada ulaze prvi majstor? Malo više od 800 puta 10 otprilike. Ali evo, sada je u toku još konkurs za stručni nadzor, to će se završiti ovih dana. I izvođač je rekao, s kojim smo mi već u pregovorima, izvođač je rekao da bi radovi mogli početi već u oktobru, što se njih tiče, tako da evo, svi ćemo zajedno sesti nadzor, izvođač i mi kao menadžment bolnice i što pre početi da radimo. Hvala vam. Rok za završetak svih radova je 8 meseci. Nadamo se da ćemo u narednom periodu imati više ovakvih kapitalnih ulaganja. Nataša? Hvala ti. Hvala ti. Je sad drugi Goran Stepić je sada stigao. Znači da su nam sportske teme na redu. I nema šta, počinjemo od jednog dirljivog, predivnog događaja, spektakularnog. Duda Ivković se juče oprostio od aktivnog bavljanja košarkom. Događaj koji zaista ne možemo da zaobiđemo i koji privlači veliku pažnju. Eto, čuli smo koji je bio rezultat u našim vestima, ali ja bih rekao, ovdje su pobedile evropske zvezde na jednoj i na drugoj strani. Igrali su njegov Olimpijakos klub sa kojim je dva puta osvojio Euroligu i evropske zvezde, dakle dobro poznata imena evropske košarke, ali to je utakmica revijalnog karaktera. Rezultat naravno nije bio u prvom planu, već ovaj aplauz koji je dobio Dušan Ivković kad je izašao na parket Atinske dvorane. Mnogo poznatih košarkaških lica, bio je tu i Novak Đoković, vidimo i čelnike Evrolige i Dušan Ivković je, možemo kažemo, postao legenda Evrolige budući da je dobio ovo priznanje koje se zaista tako i zove legenda Evrolige zbog svih rezultata koje je ostvario u tom takmičenju. On je jedini koji ima to priznanje? Od naših trenera, da, koji je dobio i koji koji je obeležio Evroligu, obeležio svetsku košarku, jugoslovensku nekada, pa onda srpsku. Nekako Ivković bio tu uvek oslonac našoj reprezentaciji. Počinjao je u teškim trenucima, setimo se da je bio od velike pomoći 1995. godine, kada se naša košarka vratila na međunarodnu scenu, pa je bio onim teškim trenucima pred raspad Jugoslavije, pokušavao je uvek da nekako drži ekipu na okupu i zaista je uspeo. Utakmica je završena, odnosno 28 sekundi pre kraja, simbolično kako bi se podsjetilo na 28 pehara koje je osvojio Dušan Ivković u karijeri. Vidjeli smo i Predraga Danilovića, predsjednika Košarkaškog saveza Srbije. Bio je tu i Novak Đoković, da ne zaboravimo. On se sam javio i rekao da bi želao da dođe i da prisustuje ovom meču. Bili su tu i Rađa iz Dovca, oni nekadašnji igrači iz nekadašnje Jugoslavije. Tako da, zaista jedna lepa slika i mislim da je Dušan Ivković ovo apsolutno zaslužio. Da. Hvala Dudi Ivkoviću na svemu što nam je... Da, i hvala mu na svim radostima i na svim rezultatima, da. Da. Svi smo mi nekako odrastali uz taj njegov košarkaški rad. Njegovo ime je uvek bilo to ime, da. E sad, ostajemo u košarci. Evroliga nam je tema. U stvari, završni turnir Evrolige koji se igra sledeće godine u Beogradu. I sad mi se spremamo za to, je li tako? Da, mi se spremamo. Mislim da, kada je reč o publici i organizaciji, tu neće biti potrebno da se uloži mnogo napora. Zašto? Mislim, već znamo i Crvena zvezda i Partizan su imali uspešne epizode u Euroligi, već je beogradska publika i srpska javnost navikla na te važne mečeve kada je reč o najboljem evropskom klubskom košarkaškom takmičenju. Ali velika stvar za Beograd i značajna za Srbiju, dakle, najbolje četiri ekipe sledeće godine boriće se za naslov prvaka Evrope u Beogradu, u areni. Arena je već prilagođeno davno za takve košarkaške utakmice. Znamo da je to jedan multifunkcionalan objekat. Međutim, ono što je Evroliga odlučila u neku ruku da nagradi sve ljubitelje tog takmičenja koji redovno kupuju ulaznice, dakle, oni navijači koji imaju sezonske ulaznice ili koji redovno kupuju ulaznice za evroligaške mečeve imaće povlašćen status, dakle jeftinije će moći da kupe te ulaznice koje će biti u prodaji, a zvanična prodaja počinje 26. septembra, tako da eto, svi oni koji hoće da gledaju, ja verujem da će biti mnogo zainteresovanih, mogu od 26. da jure. Za 5 dana, znači. Tako je. Za 5 dana. E, ono što jeste počelo već, to je evropsko prvenstvo u odbojci za devojke. Da, stigle su ekipe.
Počinju kad? Stigle su ekipe u Azerbejdžan i Gruzija su domaćini evropskog prvenstva za odbojkašice. Počinje, naša reprezentacija počinje sutra, startuje protiv Češke. Od 15 sati prenos je na programu RTS-a. Inače, naše devojke su 12 sati putovale, imale su naporne pripreme. Ono što je bio najveći problem za selektora Terzića jeste činjenica da je mnogo igračica bilo povređeno. Neće moći, poslednje informacije govore, da računa na kompletan tim u toj prvoj utakmici. Biće potrebno da neke devojke dostignu formu. Tako da vidjet ćemo kako će izgledati naša reprezentacija. Dobro, Sale Đorđević nam je pokazao to i ne mora da bude tako važno. Ako se vodimo tim primjerom, da, treba da budemo optimisti. Mnogo ortopeda, stručnog osoblja koje treba da drži u tempu naše devojke, ali one imaju kontinuitet osvajanja medalja i dobrih rezultata postići su one olimpijske vice šampionke, tako da s pravom možemo da se nadamo u visokom postupu. Da, očekujemo. Da. Dobro. E sad ima jedan teniser. Koliko ima godina, najstariji teniser? Ima 85 godina. Ako ja nisam pogrešio, našao sam taj podatak. Dakle, on aktivno, znači Ukrajinac, Leonid Stanislavski, to je ovaj gospodin, njega godine zaista nisu sprečile da se bavi tenisom. On je redovan učesnik teniskih turnira za veterane, putuje po svetu. Nedavno je triumfovao u Austriji na jednom takmičenju i sada se priprema za nadmetanje u Majamiju. Želi da osvoji taj prestižan turnir veterana. Tako da zaista je u dobroj kondiciji za njegove godine i veliki je fan Rodžera Federera i susreli su se na Wimbledonu i Federer mu je rekao da će se potruditi da odigra jedan revijalan meč. Mislim da će to biti zaista zanimljivo. Kad? Pa obećao mu, ja mislim, tokom sledećeg godine. Evo i vidimo njihovu sliku, tako da zabeležit ćemo to. Mislim da ćemo imati te kadrove, pa ćemo to kada dođe vreme i pokazati gledaocima. Zaista će biti zanimljivo. Najlepše ti hvala. Bio je to naš Goran Stepić. Svako ima pravo da misli drugačije i da misli ono što misli. Ona je elementarni osjećaj doživljaja. To je ono što smo izgubili. Samo vrijeme može pokazati šta vrijedi, šta ne vrijedi. To je bilo bolje nego sada, obično tako biva. Tako stoje stvari. Radim danom od 10 do 12. Sada prelazimo na teme iz novčanika. Ček, kreditna kartica ili dozvoljeni minus. Šta je najbolje rešenje kada nemamo novca, a moramo da platimo neki račun ili da kupimo nešto što nam hitno treba? Savet vas čeka u rubrici Čist račun. Visok je datum u mesecu, a nove cipele su neophodne. Njihova cena četvorocifrena, a na računu suma trocifrena u najboljem slučaju. Kako je najpametnije da platim? Čekovima, karticom ili da zakoračim u dozvoljeni minus? Za sada je ček nepobediv u smislu isplativosti, jer prosto ne postoji nikakva kamatna stopa koja bi pratila plaćanje u čeku. Mi smo dali ček na 5000, na toliko će nam biti skinuto i tu ne postoji nikakva provizija. Iako je kamata nula, čekove treba pažljivo puštati. Najisplativiji su kada se po jednom čeku iskoristi maksimalan iznos. Čekovi su za, možemo reći, veće kupovine. Zašto? Zato što iznos blankete je 5000 dinara i niko neće kupovati do 1000 dinara i trošiti ček. Prosto kada ček pustite, on treba da dospe na naplatu, obično je to par meseci i vi nemate mogućnost da menjate ček tako jednostavno, tako što ćete potrošiti 10 i uzeti novih 10. U većini slučajeva da platite račun od 10.000 dinara, iskoristili bi dva čeka. Kreditnom karticom isti dug delite na više manjih rata. Ukoliko pričamo o korišćenju kartice na prodajnim mestima sa kojima banka ima ugovor, vi možete plaćati do 24 meseca bez ikakve dodatne kamatne stope. Bez kamate samo ako dug izmirujete na vreme svakog meseca. Dodatno, za komfor koji kartica pruža, većina banaka naplaćuje i mesečno održavanje u proseku između 200 i 300 dinara. Ako to pomnožimo sa recimo 24 meseca, izađe da dajemo ceo jedan ček, pa i više, samo za troškove održavanja. Ali kartica ima drugih kvaliteta. Kreditna kartica je svakako fleksibilnija od čeka. Nekoliko zaista prednosti. Suština je da možete koristiti recimo i u inostranstvu.
možete otplatiti unapred. Ono što ste potrošili, znate da ćete putovati, uplatite, izmirite dug i opet imate određeni limit na toj istoj kartici. Ako čekovi koštaju 10 do 30 dinara po blanketi, odnosno čeku, a bez kamate je i kreditna kartica, da li mi se ikada isplati dozvoljeni minus? Ta pozajmica od banke košta i to dnevno. Dozvoljeni minus je najskuplja kategorija koju koristite ceo mesec. Ukoliko koristite 5 dana, manji iznos, vi to nećete definitivno osetiti kao veliku stavku u budžetu. Najbolja je računica ako ste u minusu samo dan ili dva. Velike kupovine koje nisu neophodne uvek treba odložiti. Minus je za hitne situacije. Ipak, može li čak i najskuplji bankarski proizvod da se koristi bez kajanja? Svaka vrsta zaduženja se isplati kada mi možemo da prođemo povoljnije nego da taj novac štedimo. Najprostije rečeno, ako je popust u nekoj prodavnici 30%, a nas zaduženje po dozvoljenom minusu košta 20% i dalje smo u uštedi da kupimo to što je povoljnije nego cena zaduženja. Ali to je za mnoge zamka. Ako niste isplanirali kako ćete taj minus pokriti, ulazite u začarani krug zaduživanja i kamate. Bez dodatnog keša iz njega je skoro nemoguće izaći. Tada je dobra ideja novi kredit, ali važno je da bude po povoljnim uslovima. Kada vam kažu da nešto radite levom rukom, pretpostavlja se da hoćete vam kažu da to činite bezvoljno i da to baš i ne radite kako treba. Međutim, to nije slučaj sa jednom Japankom. Ona ima 30 godina, ali zašto je ona iz Hirošime stigla u Beograd i u kojoj umetnosti koristi samo levo ruku, vidjet ćemo u priči Jelene Petrović. Mesec dana Yasuyo Segawi bilo je potrebno da nauči da svira staru srpsku pesmu. Ona nije jedina Japanka koja poznaje srpsku muziku, ali jeste jedina koja svira levom rukom. Pre 10 godina obolela sam od jedne specifične bolesti koja pogađa klasične muzičare. Radi se o fokalnoj distoniji. Mozak ne prima signale pojedinih prstiju, a najčešće se to desi sa prstima desne ruke. Ali tada sam shvatila da želim da nastavim da sviram klavir i ceo program sam prilagodila samo levoj ruci. Kada je saznala za bolest, godinu dana nije sela za klavir. Da ponovo zasvira, motivisala su je dela poznatog japanskog kompozitora Takashija Yoshimatsua. Ono što je glavna poteškoća u sviranju jednom rukom je da ne mogu dugo da sviram, jer ako predugo vežbam, mogu da se pojave bolovi i zatezanje mišića. Tako da svoje vežbanje moram mnogo bolje da planiram i da koncentracija bude na vrhunskom nivou. Ono što je najveća muka sa sviranjem jednom rukom je to što mora da se postigne i melodija i pratnja. Osim nje, zna tek 5 pijanista koji u svetu sviraju jednom rukom. Svi kompozitori su napravili u svojim kompozicijama određene poteškoće za sviranje levom rukom. Svaka sadrži specifične tehničke zahteve i karaktere koje treba ostvariti, tako da je to za mene jedno uzbudljivo iskustvo. Oko 3000 kompozicija napravljeno je isključivo za levoruke pijaniste. Želja joj je da nauči svaku od njih. A pored njih postoje i klasični kompozitori koje mogu svirati, na primjer Skrjabin, Ravel, Prokofjev, Franz Liszt i Godovski koji je obradio Chopinove etide. Svoj repertoar Yasuyo predstavlja širom sveta. Iako ne postoje takmičenja za jednoruke pijaniste, to joj ne smeta da osvaja nagrade i pobeđuje čak i one koje sviraju sa obe ruke. Zapravo, ne razmišljam o samoj nagradi. Za mene su takmičenja prilika da upoznam i čujem vrhunske pijaniste svoje generacije, takođe i profesore koji sede u žiriju i da na neki način budem ambasador dela napisanih isključivo za levu ruku, zato što smatram da nisu dovoljno zastupljena na repertoaru klasičnih koncerata. Yasuyo je u Beograd stigla na proslavu 80. rođendana muzičke škole Josip Slavenski. Već je nastupala u Novom Sadu. Želi da i srpskoj publici pokaže da muzika može dobro da zvuči, bez obzira na to da li se izvodi sa jednom ili obe ruke. Pre
Pre nekoliko dana šangajski baletski ansambl izveo je delove baleta Labudovo jezero na glavnoj železničkoj stanici u Antverpenu. Bilo je to veliko iznenađenje i za putnike i neobična pozivnica za koncerte ovog ansambla u tom belgijskom gradu. Evo kako je izgledalo. Jutarnje putnike u Antverpenu iznenadilo je 48 balerina šangajskog baleta. Nekoliko scena iz Labudovog jezera Čajkovskog u sali glavne železničke stanice u Antverpenu u vreme jutarnjeg špica ostaće nezaboravno za sve putnike. Impresivno, da, vrlo lepo. Stigli smo, videli ovo i automatski stali. Divno, da. Zagrevanje je bilo dugo, ali na kraju performans je bio veoma dobar. Veoma smo uživali. Ovo delo Čajkovski je komponovao pre 140 godina i još je jedna od najpopularnijih baletskih predstava na svetu. To je takođe i bezvremena priča, nemoguća ljubav, nešto poput Romea i Julije. Sve je kombinovano sa divnim belim labudovima koji su mahali krilima. To je tako bajkovito. Šangajski balet na ovaj način pozvao je žitelje Antverpena na svoje nastupe početkom oktobra, kada će sa 80 plesača kreirati najveće Labudovo jezero na svetu. Sumnjiva lica i dalje su na RTS-u. Svako večer gledate Milorada i ekipu kako Nušićeve junake pretvaraju u junake ovog doba. Naš gost iskreno ima najteži zadatak jer mu je i uloga najveća. On je jedan od najboljih ovde i u Evropi, Nikola Rakočević. Na početku privukao je pažnju zapaženim rolama, među kojima su uloga Novice u filmu Šišanje i Lakija u Vojnoj akademiji. Veliki pečat u karijeri Nikole Rakočevića ostavio je film Krugovi, reditelja Srđana Golubovića. Zaigrao je glavnu ulogu u seriji Sumnjiva lica. Povodom 160. rođendana Nikole Tesle u predstavi FBI dosije Tesla tumačio je glavnu ulogu. Za sobom ima veliki broj predstava, među kojima su Hamlet, Zločin i kazna, Otelo. Poreklom je iz Kragujevca, gde je bio član amaterskog pozorišta. U trećem razredu napušta gimnaziju i upisuje Fakultet dramskih umetnosti. Kao jedan od najpoznatijih srpskih pozorišnih, filmskih i televizijskih glumaca, dobitnik je najvažnijih nagrada. Pre tri godine uvršten je među 10 najboljih mladih evropskih glumaca i dobio je titulu Zvezde u usponu. Zdravo Nikola, dobro nam došao. Bolje osnaš. Mlad si za ovako veliku retrospektivu, ili tako je? Pa dobro, da nisam baš ni toliko mlad, što bi rekli. Kako nisi? Dobro, da, jeste. Šta znači za mlade? Da, u suštini jeste. E, kad smo kod toga, da skrećem s tog pitanja, ti si izabran za jednog od najboljih, među 10 najboljih mladih glumaca. Koliko si godina imao u tom trenutku? Pa, bio sam u gornjoj granici za izbor, 32. 32, ali to je ista granica i za glumice? Ili glumice imaju nižu granicu? To je između, ne znam, neće stačno, ali prilike do 32 godine je granica za kao mladi glumci. Tako da ja više uopšte nisam mladi glumci. Po nekom evropskom standardu, po nekom njihovom standardu. Surovi su standardi. Ono što je naš povod ovog jutra, od toga ćemo i da krenemo, jeste ta nova sezona Sumnjivih lica. Šta se dešava sad? Šta se Miloradu dešava u životu? Pa sad priča je otišla kako smo pratili Nušićeve drame, to jest kako su pisci i Dušan Mirić sa njima pratili, kako su pratili te Nušićeve drame. Milorad je stigao do nekog čoveka koji je sad u nekoj... Uspeo u životu? Pa nije toliko uspeo, zapravo jeste u drugom smislu, znači nekako je sazreo i tako dalje i kroz cijel taj proces i kroz sve te drame koje su se dešavale i sve te događaje koje je on prošao. On je došao do neke zrelosti svoje i tako dalje i tako dalje, ali naravno toga ne oslobađa nekih situacija koje su zadate pre svega Nušićevim dramama i tako eto nekim životnim situacijama, dakle nekim problemima na koje on nailazi kroz život. Ako je u prvom serijalu on bio neodgovorni klinac kome tata kupuje diplomu, šta je on sada? Sad postaje političar. Pa on postaje političar, pa onda posle prestaje da bude političar. Prestaje? To se dešava nekada? Pa imate pokojnika i ožalošćenu porodicu. Znači, neko mora da je tu pokojan. Tako da u tom smislu i prestaje i tako dalje. Znači, zbog tih raznih okolnosti koje se dešavaju, malverzacija u politici, u našoj seriji, naravno, on prestaje da bude političar.
i onda mora da iscenira razne stvari. Tako da ne bih sad, mislim, šta ne mogu da otkrijem, pošto su po drame naučiti da se jako poznat. On postaje u jednom trenutku pokojnik, tako da... Ulazimo onda u tu dramu. U tu dramu. E sad, a da li, pošto toliko realno ulazite u ovo savremeno doba, je li imaš problem, evo sad kad igraš političara, problem da igrajući to ne zaliči na nekog ili nešto? Što i vidimo u dnevniku. Iskreno da vam kažem, ja se trudio da ostavim te političare sa strane. Mislim da prosto ne se ne bavim tim stvarima, niti imitacijom bilo koga, niti imitiranjem ili predstavljanjem određenog problema. To postoji prilično eksplicitno, tako da ljudi to mogu da vidi. Nije to poenta. Mislim da to što više nije poenta filma, niti bilo kakvog igranog programa. Zato što stvari su vrlo jasne, ljudi to mogu da vide na YouTube, mogu da pregledaju te stvari milion puta, mogu da pogledaju neke dokumente i da saznaju ko šta kako radi. Znači, to je vrlo eksplicitno. Meni je više bilo značajno da se bavimo određenim problemom. Znači, problemom ljudi koji se bave politikom. Dakle, mi sad svi pričamo kako su oni bez veze, ovako i nekako dalje, ali tu postoje zaista određeni problemi, jer je to zanimanje kao vaše, kao moje, kao bilo koje drugo zanimanje. Na primjer, koji je problem koji bi... Pa recimo, ako želite nešto da rešite, na koji način to možete? Koji su vam prepreke da se bavite rešavanjem problema nezbrinute dece? Recimo. Znači, koje sve birokratske, recimo, probleme i zakonske probleme možete da nađete pri usvajanju deteta i tako dalje. Dobro, sad to su preozbiljne teme za jednu sitkom. To da ga nemamo kod Nušića, da. Za jedan sitkom, ali pa imamo opštinsko dete, kako ne. Imamo. E, a sad, da li imaš osjećaj da igraš Nušića kad ga igraš ovako savremenog ili to Nušić? Pa, ne uvek, iskreno, da budem iskren potpuno, ne uvek, zato što... je prosto forma sitkoma, nešto što je kao slično Nušiću, ali u suštini je i malo dalje od Nušića, ali i same drame su morale da budu prilagođene i tako dalje i tako dalje. Tako da na momente ne, ali u suštini osjeća se, kako da kažem, mentalitet i osjeća se ta neka vrsta, pa i humora, mogu da kažem. Je li ovo istina da je ovo prvi Nušić kojeg ti igra? Da klasičnog Nušića nisi igra? Na akademiji, ako to možemo da računamo, ali u suštini ne, ali da, ovo je prvi Nušić, da. E, a da li se pitaš šta bi sad Nušić rekao da gleda ovakva sumnjiva lica? Pa ne znam, eto, iskreno da vam kažem, zaista ne znam šta bi on... Rekao, to moje ili nije moje? Da, napravio bi neku, kako se to zove već, aforizam. Da vidimo šta je neobično oko ove serije, osim što je Nušić u danu današnjem, to je, ali dobro, on je nekako uvek... u danu današnjem, bez obzira da li se radnja dešava sad ili ranije. Ti si rekao da je to zato što su nam žudnje iste. Pa da, ljudi u suštini se po mom nekom shvatanju, a možda to i nije moje shvatanje, možda sam preuzeo od nekoga, ali to sad nije važno, ljudi se ne menjaju. Zapravo menjaju se okolnosti u kojima oni žive, ali oni suštinski se ne menjaju. Imaju i borbu sa egom i ostalim stvarima apsolutno isto. Znači, jer da smo se mi promenili, ne bi imali ratova, a mi imamo ratova. Mislim, ako pogledate informativni program, postoje žarište i tako dalje. Postoji nesklad u financijskom i bilo kom smislu. Znači, postoji prosto nesklad. Tako da mi u suštini progresirali nismo. E sad, Nušić je se bavio i time na jedan način, ali bavio se i, kako da kažem, bavio se i mentalitetom. Znači, što je u suštini moglo bi da zvuči kao generalizacija i kao neki opšti pristup ljudima i tako dalje. Međutim, ljudi zavise od područja na kome odrastaju, gde žive. To područje samo po sebi može da utiče na njih i oni na taj način delaju kroz svoj karakter, se ponašaju na određeni, na ovaj ili na onaj način. Kod nas se to apsolutno nije promenilo. Znači, kako je pisao Nušić o Srbima, to je tako i ostalo. I misliš da ne može ni da se promeni, jer tu stoji ono pitanje zašto se mi stalno iznova smejemo dok čitamo ili gledamo Nušića, a nikada ništa nismo naučili i popravili? Pa mislim da je više u pitanju prihvatanja nego... Znači, mi to moramo prihvatimo prvo. Znači, da prihvatimo kao nešto što postoji, ta, kako da kažem, kompleks niže vrednosti, gde mi stalno mislimo da smo nešto niži, a zapravo tražimo mnogo više nego što jesmo. Mi smo u nekom neskladu. Zapravo sad pričam generalno, ima ljudi koji su prilično u skladu u ovoj zemlji, to nije ništa čudno, ali ljudi generalno žive u neskladu između onoga što zapravo negde u podsvesti osjećaju da jesu i onoga što bi hteli. Što misle da im pripada. Da, što misle da im pripada. Dakle, oni su negde uvijek
između i oni nikako da stanu tu na to mesto gde jesu, nego uvek ili su prema sebi grozni ili su prema sebi previše raspoloženi ili previše nežni, što ne bi trebalo. Tako da to je Nušić jako dobro zabeležio i to i danas, to nije se promenilo. Zato je tako aktualan uvek kad god da ga. Zato uvek ono što je sad, idemo na nekoliko sitnica koje su mi neobične oko ovog formata Nušića. To je da je to sitkom. Mi nismo imali sitkom, ja ne pamtim kad smo imali sitkom. Mislim, drugačije glumi kada imaš 25 minuta po večeri, po epizodi. Ili možeš da radiš brže ili... Pa, znate šta, ja u suštini imam kadar i imam scenu. Jedno ti je. Tako da, u suštini, da li će oni napraviti od toga sat i po ili pustiti u bioskopu ili će to od toga napraviti, kako se zove, 25-minutni večerni program. Nema razlike. Ali ima u nameri, znači u nameri reditelja šta želi da kaže tim i na koji način se to igra. Da, prvo to o čemu ti pričaš, to je ta brzina neka igre i način na koji se komunicira i način na koji se dobija humor i tako dalje. To je na neki način malo različito i postoje neki modeli. Mi gledamo svi sitkome, te u američke i engleske sitkome, koji zapravo su nama role model za kako bi trebalo sitkom da izgleda. Znači, postoji neki način kako se to radi, se malo drugačije. E sad, pa kad smo kod reditelja, i to mi je neobično. U stvari, možda i nije. Koliko reditelja ukupno? Ima ih? Ima ih dosta. Mislim da ih ima šestorica. Ali to je uobičajeno? To je dobro? Pa to je inače uobičajeno za sitkome. Dobro je. Dobro je kada je priča i sama ideja čvrsta i jaka, onda je dobro da postoje različiti reditelji, zato što oni unose neki svoj, daju svoj pečat i na taj način malo osveže seriju, osveže taj... Postoji zabor materijala, pogotovo kod reditelja, kada se oni u jednom trenutku umore. Međutim, ovdje je bilo super da radimo sa različitim rediteljima, pošto, kažem, oni su donosili neku svoju viziju i svoju verziju. Nema onoga da tamo se navikneš na jednog, pa sutra dođe drugi, pa... Pa dobro, da. Pa nije baš tako. Mislim, bude malo, da. Dobar nastavnik i loš nastavnik u školi. Ali nije bilo problema. I treća stvar koja mi je zanimljiva, to je da si ti u komediji. E sad, je li to meni čudno ili imaš ti još komedija? Pa imam još, pa uglavnom na televiziji uglavnom igram u komedijama i u pozorištu igram, a na filmu, eto, imao sam jedan film koji je bio na taj način, da kažem, duhovit ili se bavio humorom, to je Skidanje, možda još neke, ali se ne sjećam. Da, da. Zato što nekako tu gde si ti, imam osjećaj da su uloge tvoje, te glavne, evo, Šišanje, na primjer, uloge koje imaju širi društveni kontekst, poruku, angažman, društveni angažman. I da ljudi kad tebe izaberu za ulogu, da je to zato što ti treba nešto da saopštiš važno i da preneseš poruku. Je li tebe reditelji tako biraju za te teške uloge ili je to tvoja potreba da se baviš ozbiljnim stvarima u glumi? Da, pa mene su naučili, ja tako neko sam to prihvatio, da zapravo ovaj posao je nešto što se bavi edukacijom i tako dalje. Znači, negde naš zadatak jeste da predstavimo određeni problem i da se njime bavimo. To sam naučio i kao dete dok sam se bavio glumom, posledno na akademiji i kroz saradnju sa rediteljima i u pozorištu i na filmu. Dakle, da negde naš zadatak jeste da predstavimo određeni problemi, da iznesemo na površinu i da se ljudi bave i da eventualno probamo da nađemo, da se bavimo pre svega čoveku. To je naš zadatak, to je time se mi bavimo, to je naš posao. Pa čak i kad se bavimo zabavom, mi se bavimo ljudima. Znači, želimo da zabavimo ljude, znači da im olakšamo i tako dalje. Tako da to neminovno ima neki širi kontekst. E sad, moj izbor uloga nije baš nešto što je, postoji određeni pravilnik na osnovu koga ja biram uloge. Uloge biram u odnosu na to u kakvim sam okolnostima i kakve su moje potrebe u tom trenutku. Znači, ako nešto ne moram da radim... Finansijske okolnosti. Pa, financijske, ali da, ponekad i nisu samo financijske, nego i psihičke. Kako se zove, da li ja to mogu da izdržim, da li ja to mogu da uradim kako treba i da li ja mogu da odgovorim na zadatak koji mi se nudi. A uglavnom reditelji, da, pretpostavljam da me biraju za takve uloge, zato što imaju utisak da kroz mene kao glumca mogu da saopšte to na ozbiljni način. A plašiš li se da se uloga ne odmetne od tebe? Naprimjer, upravo uloga iz Šišanja, Novica, tako da žele. Da ti si želeo da preneseš poruku o tome šta ne raditi, dakle, o jednom...
užas skinheadsa i navijačkih grupa, a da li se bojiš da klinci jednostavno gledajući kažu ej, ovo je junak, da od anti-junaka postane junak? Da. Pa, znate šta, mi smo sve uradili što se ovaj, kako se zove, tiče toga da ne dođe do toga. Ali do toga je došlo. Tako da, ali to u suštini nije sad ni pitanje naše odgovornosti. Ja ne mogu da budem odgovoran za sve. Znači, niti Steva Filipović, niti bilo koliko se bavi filmom, on može da uradi sve najviše što može. Znači, ako ti u trenutku si znao da nešto može da uradiš, a nisi, onda tu postoji tvoja odgovornost. Ako si uradio sve što si mogao, da toga ne dođe, onda prosto ne postoji tvoja odgovornost. Ali tu je problem, mislim da je to problem nekog tog adolescenskog doba i tih godina zapravo kroz koje klinci u tom trenutku prolaze i želje da bude u centru pažnje bez obzira na kontekst u kome oni se izražavaju. Dakle, da li je to pozitivni ili negativni kontekst, to nije u suštini toliko važno koliko je važno da budu u centru pažnje. To je ta potreba za ljubavlju i za pažnju koju svi mi negde emitujemo i imamo u sebi bez obzira na godine, s tim što s godinama i sa mi to nekako uspemo da kontrolišemo, a kao adolescenti to je baš malo teže. Dobro, zato tu skidemo odgovornosti sa tebe. Ali pitanje odgovornosti koju nosiš sa sobom, u stvari velikih očekivanja od strane drugih, jer si relativno mlad, mislim mlad, ne relativno nego mlad, skrenuo pažnju na sebe čudesnom glumom. I kad su te pitali koja ti je uloga bila najteža, to je bio Raskolnikov, ili tako bilo? I zašto? Rekao si zato što se očekivalo da napravim nešto što će ostati upamćeno u istoriji pozorišta. Koliko se često susrećeš sa time da i reditelji, i pozorišta, i publika u ostalom, kad se ti pojaviš da imaju sad očekivanja da padnu u nesvest kad nešto urediš? Da. Pa to je bilo, eto vidite, tu izjavu sam vjerovatno dao i želeo sam da skinem odgovornost sa sebe. Da prebacim problem na drugi. Da, i onda taj novinar pitao pa jeste uspjeli da uradite, ti si rekao ne, nisam. Da zadovoljim. Da. Tako da, u suštini, očekivanja drugih zapravo samo onda su problem utoliko što pospeše vaše očekivanje. Znači, da zadovoljite te ljude. Tako da, tuđe očekivanja mogu da, ako ste vi normalni i ako nemate problem sa tim, onda ne mogu da vas inspirišu da vi očekujete od sebe da zadovoljite i da napravite ulogu koja će zapamtiti jugoslovensko pozorište i drama ikada. Tako da, to su zapravo vaše očekivanja i vaše pogrešne perspektive od toga šta je vaš posao i šta bi vi trebalo da budete. Pa čekaj, je li bolje glumiš kad niko ništa od tebe ne traži? Najbolje glumi kad od sebe ništa ne traži. Znači, kad nemamo očekivanja od sebe i delam u datom trenutku sa materijalom koji imam. Kad prihvatam okolnosti u kojima jesam i svoj kapacitet koji imam u tom trenutku. To je najbolje delanje. Kada delate u određenom trenutku, sad u ovom trenutku. Bez projekcije šta će biti i bez osvrta na prošlost. Tako da, to je najbolje za život. Jeste, slažem se. Tako da, očekivanja postoje uvek. Dakle, to su neke vaše projekcije šta bi trebalo da bude i kako i tako dalje. To je kad proradi ego i želja da vi budete najbolji, da pokupite uspeh i tako dalje. Ali je jako značajno. Ta uloga je meni bila izuzetno značajna i cel taj proces mi je bio izuzetno značajan zbog ovo. Ne bi imao ovu informaciju u glavi da nisam to prošao. Kada su te, pre 3-4 godine si ušao na tu listu 10, vraćam se na onu početnu informaciju, 10 najboljih mladih glumaca u Evropi. Kako su uopšte prave liste najboljih glumaca? Ostajemo u toj temi očekivanja, zato što nije gluma nešto poput sportske discipline gde imaš parametre skoku dalje, skoku vis. Kako se to vrednuje? Pa to, ne znam, vidite, to je što su, ta nagrada koju sam ja dobio, to je zapravo fond ili, kako da kažem, program European Film Promotiona koji zapravo na taj način promoviše mlade glumce. Oni istaknu kao neke. I tu se kao gledaju vrednosti, kako na koji način oni se bave glumom i to se kao ističe kao važno i bitno, ne u smislu ko je bolji od koga i tako dalje, nego kao to je super da se na taj način bavite glumom i kao evo ove godine, svake godine oni izaberu po novih 10 mladih glumaca i na taj način promovišu mlade zvezde iz Evrope i tako dalje. Tako da... Jel ti se promenilo nešto od tada? Jesi dobio neki... A meni je bilo, mislim, značajno mi je, kao meni je značilo u smislu samopouzdanja i tako dalje. I kao eto, u tom smislu mogu da povećam svoj honorar i tako mogu da, kao, pa čekajte, pa ja sam ipak jedan od 10 najboljih, da volim, tako dalje, on crno na belo.
ali u suštini ne toliko u nekom fizičkom smislu, više u psihičkom. Da. Sad ovako, mi ćemo te gledati u Sumnjivim licima, skoro svako veče to ide, ali nam daj neku preporuku za pozorišnu predstavu gde bismo mogli da te gledamo, nešto što ti voliš da se pojavi, u čemu ti uživaš kada igraš. Ja uživam u predstavi Slučajna smrt jednog anarhiste, koja se igra u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Mi smo prešli na veliku scenu i to je nešto jako interesantno. Zapravo mi uživamo kao glumci, zapravo tu je stvarno jako zabavno nama da se igramo i da idemo. A kad glumci uživaju, to je gotovo uvek znak da je dobra predstava. Mislim onda da, i publika uživa. Mislim da. I eto, to je to. I druga predstava, to je predstava koju Laura, molim te, koju igramo u klubu Petak, to je nešto potpuno van pozorišta, a u stvari je pozorište. Tako da to je nešto čime sam se ja bavio već duže vreme sa Milanom i sa Bobanom. Tako zvuči sad sve kao casual, ali u suštini bavili smo se jako tom temom. I eto, to je nešto što je meni dragoceno i značajno. Ne kažem da će sad se oduševiti predstavom, moguće i da neće, ali... Ali moramo da probamo, da damo šansu. I pred glumce stalno stavljaju tu dilemu šta više volite, film ili pozorište. I ti si čovjek i za jedno i za drugo, i za film, i za seriju, i za pozorište. Ali me samo zanima za kraj da pokušamo da shvatimo šta se u tvojoj glavi dešava kad izađeš na scenu i u čemu se to razlikuje između onoga kad čuješ ton, kamera, akcija? Da. Pa ima razlike. Mislim, kad čujem recimo... Da kažem, ton, kamera, akcija, šta se dešava? Kad čujem ton, kamera i akcija, kod mene se desi nešto super, uglavnom, u većini slučaja. Onda, u tom trenutku dobijem svoj prostor u kome sam apsolutno bezbedan i siguran i u kome mogu da kreiram šta god poželim. Dobro. A kad se digne zastava? Osim kad je velika frka iza scene, umeđu vremena nameštaju svetlo i tako dalje, onda mi treba malo više koncentracije. Ali u suštini, znači, to je kao odjednom dobijem neki svoj prostor i to je nešto što je izuzetno prijatno i lepo. A kad se podigne zavesa, to je kao ovaj konj u padoku, kada mu se otvori ona rampa. Onda izlećeš i juriš tamo. To zapravo izađeš i susrećeš se sa nečim što je apsolutno neočekivano i što ne znaš šta će da te snađe tamo i u datom trenutku, i to je to. Tako da u tome je razlika. Nikada mi niko bolje nije objasnio ovu razliku. Zato ti hvala, gledamo te i na filmu i na televiziji. Bio ovo Nikola Rakočević. Hvala. Prijatno. Za dobro zdravlje najvažnije su zdrave, naravno, životne navike. Pravilna ishrana verovatno je prva od njih. E sad, koliko vodimo računa o tome kako se hranimo i da li je zdrava hrana važnija u periodu trećeg doba, pitala je Vera Raičević. Zdrava hrana za nekog je samo povrće, za druge meso, a za neke upotreba isključivo organskih ili presnih namirnica. Hranimo li se zdravo? Za mene je zdrava hrana ono što meni prija, što mi ne izaziva tegobe. Za mene je zdrava hrana i parčence slanine ili čvarak. I voćka i povrćka i neki dobar prirodan sok. Mnogo toga ima. Ako uđete na internet, vi ste tu ušli u jedan lavirint iz koga ćete se teško iskobeljati. Sva šta vam predlažu. Na jednom mestu nađete da je, ne znam, crni luk dobar za ovo, a na drugom mestu da nikako ne treba da uzmete crni luk u tom i tom obliku. I tako, razne stvari. Ja nisam rob tih saveta veliki. Ja ne mogu da kažem da se zdravo hranim. Ja mislim da se niko na ovoj planeti zapravo ne hrani zdravo, jer ne postoje uslovi da se hranimo zdravo. To što jedan seljak ima ekološku njivicu, ovaj pored njega šprica, pobija, dakle sve što stigne, šta sad kao vetar neće da prenese 2 metra dalje na ovu ekološku, mislim, gde? Gajiti se motići u neku pustaru, pa i tamo je pitanje ko je tamo negde napravio neki podzemni bunker u kom istražuje okolo zrači paradaj svetli noću. Mislim, jednostavno cela planeta je postala takva. Ja sam tipična žrtva potrošačkog društva
Ja za sve što mi se kaže da je zdravo, ja to odmah kupim. Sad kinoa i sve, ma sve, ja non stop idem u zdravu hranu. Što, imam, to moje dete zna i njoj je to jako smešno. Ja sam ekspert da neka tradicionalna srpska jela koja volim prilagođavam. Tako da imam zdrave sarme, zdrave punjene paprike, pečenje sa zdravim sosovima i tako. Nekada zdravu hranu izbegavamo, razlog je ukus i izgled koji baš i ne obećavaju. Kupovao sam neki čaj u jednoj od onih zdravih radnji. Ulazi žena poluizbezumljena, ispadaju joj neke rke, vuče, torbe i kaže: gospođo, gde vam je ono odvratno što ste mi prodali prošli put? Ova žena gleda kao ju, kao pa nemojte komšnice. Zaključak njihovog razgovora je nakupovala kilo jednog trunja, kilo drugog, kilo semenki, kao da je tičica, malo onih laminat pločica. Izlazi iz radnje ovako se okrene i kaže: a što sve ovo što je zdravo mora da bude ovoliko odvratno? Koliko je zaista zdrava ishrana važna za naše zdravlje? Jako važna, jako važna. To upravo nama govori da možda bi čovek tako na mnoge bolesti mogao i da predupredi. Zdrava hrana i znači upravo borba protiv bolesti koje su sigurno povezane sa nepravilnom ishranom, tipa tog metabolički sindrom, dijabetes, pritisak, kardiovaskularne bolesti. Sve su to bolesti koje su nekako baš povezane i velikim delom posljedica nepravilnog načina ishrane, odnosno nezdravog života. Zdravlje u tanjiru za mnoge je i stvar kulinarskog izazova. Nije u stvari ni važno je koliko je to zdravo, nije, ali ja ne volim u životu rutinu bilo koje vrste i onda volim, tako slušam te savete o zdravoj hrani, pa već ako pravim sarme ili punjene paprike, ajde da probam i na ovaj način. I ako je tu internet i razni sajtovi, ja volim. Sve da probam. Svake godine ili svake dve godine pojavljuje se aktuelna spasonosna biljka. Dakle, ko to ne jede, živ nije. Onda, jedne godine, šta su bile ove goji jagode? Dakle, goji jagode su nosili kineski vojnici kada su putovali, ratovali, branili kineski zid. Ko jede goji jagode živeći 350 godina, ko ih ne jede, ugasjeća. Od njih se leči sve. Od zauški do zanoktica, goji jagode, to je to. Čini mi se da svako mora da pronađe šta mu prija, nešta voli. To isto nije baš najbolje. Nego da proceni, pogotovo u ovim zrelim godinama. Ja recimo neke stvari ne mogu, jednostavno sam videla da mi više organizam i želudac ne podnosi neke preterane začine i prejake stvari, onda sam to polako počela da izbacujem. Hranite svoje dete jabukom, šljivom, kruškom, nečim, nemojte ga raniti. Odmah, za početak, mandarinama, bananama, ananasima i tako dalje. Hranite ga onim što raste u vašem okruženju, što se nalazi u vašem geografskom sećanju. Kad se setim koliko kod nas kad rodi goji jagode ili kamčatska borovnica, baba ne zna gde će pre sa tim, da li ono da ga turi u turšiju, pekne se, šta da mu radi. Tako da, kucu svi ovi pre nas preživeli bez goji jagode, preživet ćemo i mi nekako. Termin zdrava ishrana izrečen je toliko puta u različitim kontekstima da ponekad i ne znamo šta znači. Šta zapravo smemo ili ne smemo da jedemo? Pa ja bih vam preporučila u svakom slučaju da izbegavate upravo sve ono što nije dobro, a nije dobro te masti, slatkiši, jel tako, testa, onda namirnice, grickalice, sva ona jela koja su bogata puno sa masnoćom, sa začinima. Jednostavno, što više voća, odnosno povrća, pa i voća dodavati, bareno, kuvano i manje obroke, češće možda i manje obroke. Pišite nam. Naša adresa je takostojestvari@rtse.rs. Možete nas naravno komentarisati na Twitteru i možete ostati sa nama i u drugom satu. Evo novih tema. Nasilne devojčice i nasilni dečaci imali razlike o tome za pola sata. Da li je proizvodnja organske hrane postao unosan posao? Kako možemo pomoći deci oštećenog sluha da dobiju senzorni vrt?
kiša i hladno vreme, a uz koje filmove ćemo provesti ovaj vikend. I ova kiša inače je prekinula berbu grožđa u Banatu i da vidimo sada dokle se stiglo i da li klima Deliblatske peščare prija vinogradima, reći će nam naš Goran Jovičić. Kiši se ne raduju ni voćari ni vinogradari. Sušno leto i visoke temperature doprinili su da rod grožđa bude nešto manji, ali su grozdovi veoma krupni i mnogo slađi, što posebno raduje vinare. Mi smo posjetili jedan vinograd u Deliblatskoj peščari pre kiše i evo šta smo zabeležili. U ovom vinogradu vinarije Đorđe, koji je star 6 godina na 12 hektara, očekuju da će do kraja septembra obrati oko 70 tona grožđa. Berači od ranog jutra imaju pune ruke posla, ali se ne žale, jer kako kažu, za 8 sati rada mogu da zarade 1600 dinara, ali i da se dobro zaslade. Nisam prvi put i nije teško. Nije teško kao što imam poslova. Ovo je super, jedeš grožđe, zadovoljstvo i posao. Samo treba da ima neku rutinu. Brzinu ipak mora da se to nabere, mora da se ima učinak. To je jedna od veoma bitnih stvari, neće niko da te drži ako... Pa koje su norme? Pa ovo 300 do 500 kila bi trebao jedan berač solidan da nabere. Specifični mikroklimatski uslovi Deliblatske peščare, gde su i tokom leta noći hladne, a jutra sveža, doprineli su da loza, koja inače ima dubok koren, bolje podnese dugačak sušni period i zato su ovde grozdovi, uprko svemu, krupni i veoma slatki. Sve to trebalo bi da doprinese dobijanju prepoznatljivog peščarskog vina. Ovo leto je bilo veoma specifično, duže cela vegetacija. Bilo je nekoliko perioda sa izrazito visokim ekstremnim temperaturama, što nije pogodovalo vinovoj lozi, pa ni bilo kojoj drugoj biljci. S druge strane, bilo je dugačkih sušnih perioda koji su uzrokovali da u vinogradima, recimo gde nema navodnjavanja, da nalivenost bobica bude manja. Ali to utiče opet i na neki kvalitet vina, odnosno vina će biti sasvim dobrog kvaliteta, bar ono što pokazuje sada šira. Konačne rezultate ćemo videti za koji mesec. U destileriji vinarije ove godine prvi put će započeti proizvodnju penošovog vina od dve vrste grožđa. Za specijalan proces šampanjizacije, gde je neophodno obaviti dve fermentacije, nabavit će se posebne posude sa debljim staklom, koje mogu da izdrže pritisak od 6 bara. Ovde ističu da žele da iskoriste maksimalno sve prirodne uslove za proizvodnju i posebnih vrsta vina. Podneblje Deliblatske peščare i sa strane samog vrste zemljišta, odnosno sastava zemljišta i sa strane tih mikroklimatskih uslova veoma specifično. S jedne strane omogućava optimalan uzgoj vinove loze, dakle ima dobrog provetravanja, peskovito, izrazito zemljište, lagano, rastresito, sa dosta minerala, krečnjaka. To je sve ono što pogoduje vinovoj lozi i u stvari vinskom grožđu, da bi ono ispoljilo u vinima taj neki svoj specifičan karakter. Ispod vinograda nalazi se vinski podrum u kojem će se proizvesti 30.000 litera vina, uglavnom za domaće i crnogorsko tržište. Da bi proširili izvoz, neophodno je, kako ovde kažu, da povećaju proizvodnju i to planiraju da učine narednih godina. Deliblatska peščara je, nema sumnje, biser Južnog Banata u kojoj mnogo toga može da se uradi, ali njeni prirodni potencijali su potpuno neiskorišćeni. Nadamo se da će se i to narednih godina promeniti. Nataša. Najlepše ti hvala. E sad, čim počne sezona jorgana, to znači da je i sezona filmova, te Nikola Popović nam je stigao. Zdravo, dobro nam došao. Bolje vas. Vrlo ćemo te pažljivo slušati s obzirom na vremensku prognozu ovih dana. Novi akcioni Junak, je li tako? To je o prvom filmu o kome govorimo. Da. Mislim, dobro, nije novi od drugi. Ovo je drugi film sa... Ako pričamo o... Mislim, novi je film o starom akcijnom Junaku. Stara ekipa je, pa ovo se vidje. Uglavnom, večeras danas, u stvari, kreće u bioskope Kingsman drugi krug. To je nastavak filma Kingsman, tajno udruženje, sa istom ekipom gde je režiju radi ponovo Matthew Vaughn, ponovo ekipa ta glavna, Tagger Egerton, Mark Strong, Colin Firth.
I ono što je interesantno za ovaj film jeste da sada glavnog negativca igra Julianne Moore, koja je uglavnom poznata po dramama i po nekim kao karakternim ulogama. Ovde ima jedan, kao i prethodni film, u suštini negativci su, ono što se kaže, veći od života, onako su prilično, kako da kažem, karikaturalno postavljeni, tako dalje. Julianne Moore je igrao vrlo interesantno. To je, treba da pogledaju gledalci, zaista jedan onako lik koji do sad, kažem, nije baš pretredno viđen u takvim okolnostima. U svakom slučaju, što se priča tiče, manje više se oslanja se dosta na prvi deo, sa jako mnogo akcije i sa tim, u stvari, oslanjanjem na bondovski način pričanja priče. To su opet tako nekakvi junaci, zli junaci sa nekim sumanutom idejom kako da dominiraju svetom i ovako ispretni momci koji im pariraju. Tako da ovako prilično efektna akcija. Kao i u prvom filmu, postoji nekoliko apsolutno fenomenalnih određenih akcijnih scena. Pojavljuju se, pomažu im neki Amerikanci, tako da ima tu neki loptaško humora između Britanaca i Amerikanaca, ali ovako akcenat je stavljen na taj akcijni deo, na tuče, ludilo, jurnjavu i tako dalje. Tako da je jedan onako za kišu, je vrlo simpatičan ovaj film za 2,5 sata provesti uz. E sad, objasni, molim te, mamama i tatama, zašto će po ovoj kiši i ovog vikenda deco voditi očigledno u bioskope? Volit će bioskope. Onu decu koja vole Lego i... Jeste, bojim se će voditi i po prodavnicama. Eto, dragi roditelji, odlučite sami hoćete li da trošite pare. Ali ta industrija je tako napravljena da jedno uvek vuče drugo. Da, ali ovde je... Devojčice koje vole Ninjago, mislim, tako da šta reći. Biće valjda ne Frozen 2, to čekamo već godine. Da. E sad, Nikola, onako kad si bio mlađi pa ti devojka kaže ozbiljnim tonom moramo da razgovaramo, šta to obično znači? Da. To obično znači neki belaj. To obično znači neki belaj i sad je belaj to kad kako se zove. Mada mi se obično supruga preskoče taj uvod pa pređe odmah na glavno. To prestane odmah. Da. Ovde, mada je ovako ovde više za ovaj film koji je u petak u 22 koji moramo da razgovaramo, španska komedija, španska ljubavna komedija. Koji generalno vidim da naša publika voli taj španski humor i te španske ljubavne priče. U svakom slučaju, ovde imamo jednu devojku koja ima svog momka za koga planira se uda, ali ima mali jedan problem. Ona je već udata za jednog Jorgea koji je jedan smotanko koji je radio u firmi njenih roditelja i upropastio tamo sve živo. I generalno on tako, sticajem okolnosti, pokuša, po znacima navoda, samoubistvo. I sad ona je u nekom, kako da kažem, dvoumi se šta da radi, kako da sa njim, da mu ne kaže da bi se ona razvela, a da to sve nekako sredi, da sredi te roditelje. Tako da taj jedan, to nije ni ljubav, više trougao, nego su tu plus roditelji iznad. Tako da je jedna priča ovako simpatična, vesela, za tmurno vreme. I eto, čisto da... Kad smo rekli da je to u petak? Petak 22 časa, znači to je sutra uveče. Da uđemo u vikend lepo. Dobro. Jeste. To bi bilo to. Hvala ti najlepše. Mi se vidimo sledećeg četvrtka. Kada je završio ekonomski fakultet, Srđan Uzelac iz Subotice zaposlio se u banci. Ubrzo je shvatio da želi da se bavi proizvodnjom zdrave hrane. Za sušeni paradajz odlučio se zato što je zdrav, ukusan i široko primenjiv. Ekipa Znanja i Imanja posetila je ovu malu porodičnu firmu. Da bismo zdravo živeli, moramo zdravo da se hranimo. Zato je sve veća potražnja za biohranom, voćem i povrćem proizvedenim bez upotrebe pesticida, hormona, antibiotika, konzervanasa i drugih hemikalija. A kada spojite zdravu sirovinu i tehnologiju, možete i u Srbiji dobiti sušeni paradajz, proizvod karakterističan za mediteranske zemlje. Njega na paliću proizvodi Srđan Uzelac, ekonomista po struci, koji je napustio posao u banci kako bi se bavio proizvodnjom zdrave hrane. Mi smo želeli da radimo proizvodnju hrane. I pošto smo putovali i često smo jeli jela sa sušenim paradajzom, učinilo nam se kao dobar proizvod. Kasnije smo saznali da je veoma zdrav, da mu je veoma široka primjena, da ga kuvari na zapadu jako vole i onda smo odlučili da se bavimo time. Kao našim glavnim poslom, ali pored sušenog paradajza mi radimo i sokove od paradajza i čemove i slatkove.
Početna sredstva za kupovinu opreme neophodne za proizvodnju dobijena su iz Fonda za razvoj. Kako ističu ovom mladom porodičnom preduzeću, svi proizvodi su napravljeni po aktualnim HACCP standardima i to od paradajza sa Palića, u želji da njihov proizvod ima tradicionalni prepoznatljiv ukus. Da bi se dobio kilogram sušenog, potrebno je 13 kilograma svežeg paradajza. Gde ste se upoznali sa celim procesom i sa tehnologijom? Pa, proces sušenja paradajza smo naučili praktično preko interneta i iz literature, stručne literature. Moj najbolji prijatelj kum je tehnolog. On nam je pomogao da ceo ovaj objekat napravimo po HACCP-u i uspostavili smo pomoću njega sistem proizvodnje. Ali samo sušenje i tehnologije i način sušenja, to smo učili preko interneta. A sok od paradajza je domaći recept? Domaći recept, tako je. Sok od paradajza je vaš domaći porodični recept. Nije, ne treba internet. Ne treba internet, to smo znali od ovoga da radimo. I to je inače tradicija, u subotičkom kraju se sok od paradajza puno i dugo se proizvodi i puno se troši. Sušeni paradajz se koristi kao dodatak jelima, salatama, namazima, ali i kao hladna zakuska. Inače, kod nas se može naći upakovan u kesicama i mariniran u teglama. E sad bih voljela da čujem i kako stižete do sirovine, koji je kvalitet paradajza neophodan da bi bio dobar ovako sušen? Za sušeni paradajz je neophodno imati najbolju moguću sirovinu. Mi koristimo paradajz šljivar, to je ovaj dugljasti paradajz koji se inače koristi za proizvodnju kečapa, sokova i bukvalno mora biti besprekoran. Bez plesni, bez udaraca, bez tačkica, zato što svaka nesavršenost paradajza u startu kod sušenja dođe jako do izražaja. Tako da se koriste najbolje sirovine, proces sušenja je potpuno prirodan, praktično se samo izvlači voda iz sirovine i dobijemo proizvod koji je sa 25 do 26% vlage. U Srbiju sušeni paradajz uglavnom se uvozi iz Grčke. Srđan od sledeće godine planira, pored soka od paradajza i proizvodnju kečapa, a nadaju se i da će se njihova roba uskoro naći na rafovima u Austriji i Sloveniji. Dobro, dobro, dobro. Kao deo programa Dana evropske baštine, danas je trebalo da bude održana jedna zanimljiva aukcija, aukcija čiji je cilj da se prikupi novac za školu za decu oštećenog sluha. Neće biti danas, ali kad će biti i nešto više o tome, reći će nam naša gošća Vesna Rusić. Ona je direktorka klastera ReCraft. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Kiša nam je pokvarila planove za danas, je li tako? Jeste, niste jedini. Ali posle kiše dolazi sunce. E, dobro. Onda da kažemo kada će biti aukcija? Prvo... Aukcija će biti narednog utorka, sledeće nedelje, u 17 časova, znači 26. septembar, 17 časova, isti prostor. A prostor je kod ispred muzeja? Da. Zamislili smo da to krene još sat vremena pre licitacije, da bude radionica sa decom, da bude izložba, da bude interaktivna prezentacija. I... Sad, pošto smo rekli kad, a hajde da kažemo šta i zašto. Dakle, ideja je da se skupe sredstva za školu. A šta sve treba da se skupi? Koje su to sredstva koje skupi? Mi smo organizacija koja implementira projekte Gradskog sekretarijata za omladinu i sport. I naša tri projekta, prethodne godine i ove, bila su posvećena upravo deci sa oštećenim sluhom u školi Stefan Dečanski. Pa treba dosta toj školi, ali mi smo se fokusirali na opremanje i uspostavljanje jednog senzornog vrta u dvorištu škole. Senzorni vrt? Jeste. To je? Sredstva su 5.000 evra, okvir. Oko 5.000 evra nam treba. E sad, ovo divno čebence, što si, ovo čebence? To je čebence. Čebence, jeste, pošto ga nismo odvijeli. Da, različiti proizvodi će biti na ulici. Na primjer, šta sve? Oko 250 proizvoda koji su u stvari rezultat radionica tokom prethodnog leta i ovog leta naših radionica. Biće keramika, rad praktikanata, studenata i učenika srednjih škola koje su bile u projektu. I bit će suveniri od filcovane vune. A zove se Save the Wool? Save the Wool se zove kampanja koju smo pokrenuli u decembru sa Eurobank kompanijom. Šta to znači? Spasimo vunu? Jeste, pošto je vune sve manje. To je jedan ogroman prirodni resurs kojim raspolažemo, koji nažalost bacamo. A od njega mogu jako lepe stvari da se naprave, ne samo za fashion, već i za interijer. Da, i lepe i tople. Sad, kako će se određivati cena? Kako to izgleda na licitaciji? Koja je, na primjer, početna cena ovog divnog čebenca? Čebenca je novi proizvod i ulazi u naš katalog tek, a ovi mali kermiti... A i oni su na aukciji. Da, da, da.
I srca takođe. Sve je na opciji, ima još dosta proizvoda. Znači, odredit ćemo neku donju cenu koja podrazumeva uloženi rad i uloženi materijal. I sav prihod ovog puta odričemo se prihoda i dajemo namenski za školu Stefan Dečanski za projekat senzornog vrta. Svi ostali proizvodi koji će se prodavati online sadržat će procenat koji će takođe ići za školu dok se projekat ne završi. Dobro, znači imamo stvari od vune, imamo da kažemo što se na kom sajtu mogu da pogledaju? Kreativna laboratorija .org.rs. Kreativna laboratorija. To je projekat jeste nacionalni koji smo radili sa Ministarstvom prosvete i završili u maju ove godine. I ko vam obično dođe na licitacije? Ovo je prva licitacija. Inače, izložbe imamo svake godine i radionice za vreme Dana evropske baštine. Naša velika podrška je opština Savski Venac, Majdan, Dečiji kulturni centar, Kuća Kralja Petra i ove godine uključeni smo u program Muzeja Jugoslavije. Dobro, najljepše da kažemo, to će biti sledećeg utorka ispred Muzeja Jugoslavije. Jeste, na platovu. Radimo nešto dobro, pomažemo. Jeste, ali ujedno i osvešćujemo o našim prirodnim i ljudskim resursima kojima raspolažemo. Da, ja vam želim da taj senzorni vrt što pre stigne tamo gde treba. Hvala, hvala na vremenu koje ste posvetili. Uvek hvala. Jedini tvoj anđeo čuvar je da li se osjećaš dobro u sobstvenoj koži. Čovjek živi onako kako ga život vodi. Život je sastavljen iz krpica svetlosti i krpica mraka. Malo ljudi ima daha da nešto pameto priča duže od pola sata. Ako izaberete put slobode, možete biti sve. Tako stoje stvari. Radnim danom od 10 do 12. U današnjem protezanju radimo vežbe s loptom, vežbe koje su prilagođene opet damama u zrelijim godinama. Tamara Ratković danas nam pokazuje vežbe za, ajde da kažemo, starije dame ili dame u najboljim godinama. Vrlo često nam se dešava da neko odlazi na odmor i kaže ja, super, sad ću malo da odmorim od vežbanja. Ili ulazim u neke godine, sad više ne moram da vodim računa o fizičkom izgledu. Naprotiv, vežbanje je stil života i ne postoji period kada ne treba zapravo... Ni uzrast. Ja sam zato danas koristila stolicu jer vrlo često mogu biti opravdanja da nemaju loptu ili da ne mogu da je nabavim ili da je skupa, jel? Što nije tačno ni jedno toga, ali okej, ako nemamo loptu, uvijek imamo stolicu. Kuhinsku, najobičniju. Da, baš sam zato i rekla, pošto ne postoji razlog da eliminišete vežbanje iz svog života. Zato što ako hoćete, dovoljno je samo jedan mali kvadratni metar stolice i dobro volje. Tamara, ti ćeš nam pokazati koje to vežbe zapravo mogu da rade. Ove nedelje ćemo raditi vežbe na stolici, vežbe koje mogu da rade stariji, koje mogu da rade i zaposleni, koji puno sede, jer ćemo aktivirati i gornji i donji deo tela. Tako da, eto, priključite nam se, budite vredni i vežbajte. Ukoliko nemate loptu, a radite na stolici, svakako gledajte da stolica ima što tvrđi naslon na kome sedite. Bilo bi dobro da nema naslone za ruke, u protivnom, ako ima, ukoliko nemate stolicu, znači bez naslona, sedit ćete ovako kao što sam i ja sela. Ukoliko imate mogućnost i imate stolice u blizini svojoj koja nema naslone, onda bi bilo idealno da je okrenete, na sledeći način, tako da možete da sednete na rub. Iz prostog razloga da namestite vaše sedalne kosti tačno na sredinu, na taj način ćete dodatno da angažujete mišiće karličnog dna, stomaka i leđa. Sešćete visoko na sedalne kosti i lagano kroz udise podići ćemo ruke iznad glave. Kroz izdah spuštamo ih dole. Nekoliko puta udah, kroz izdah vraćamo. Vodimo račun da prilikom podizanja ruku ne izvijemo lumbalni deo, nego da ostanemo visoko uspravno sedeći na sedalnim kostima. Još dva puta. I poslednji, udah i kroz izdise lagano opustimo ruke u liniji sa ramenima. Sada stegnut ćemo snažno pesnice i opružiti. Nekoliko puta, udah, aktiviramo pesnicu, aktiviramo mišiće šake, što je veoma bitno i značajno ukoliko puno sedite, ukoliko ste za kompjuterom, za radnim stolom, jer na ovaj način aktiviramo vratne mišiće. Još par puta uradite i iza toga spojite četiri prsta, palac ostavite odvojeno. Spajamo snažnim pritiskom palaca sa ostala četiri prsta. Laktovi su opušteni u liniji sa ramenima, stomak je stegnut.
uradimo ovu vežbu barem 30 sekundi. Kada smo uradili poslednjih, osetit ćete da aktivirate mišiće podlaktice, mišiće šake, mišiće pesnice, ali samim time ćete da angažujete mišiće ramenog pojasa i vrata. Ova je vežba idealna upravo za jačanje tih mišića. Dišemo duboko i uradimo ostatak vežbe. Kada smo uradili poslednje, udahnemo i kroz izdah opustimo ruke, lagano možemo da se izrolamo, osetit ćemo strujanje svojim rukama, prstima i ramenima. Ostanimo nekoliko dubokih udisaja i izdisaja i potom se izrolamo na gore, visoko uspravljajući se na sedalne kosti. Osamnaestogodišnja Nina Jakovljević iz Kuršumlije učestvovala je na konferenciji mladih u Nepalu. Tamo je govorila o šansama i mogućnostima vršnjaka iz malih sredina. Njoj je ukazana čast da kao jedna od stotinu mladih lidera iz celog sveta otvori ovu konferenciju. Njenu priču nam prenosi Dragiša Stojanović. Čije je ono de, devojče Đurđele, Đurđe momo, Ovom pesmom učenica Kuršumlijske gimnazije Nina Jakovljević otvorila je Međunarodnu konferenciju mladih u Nepalu kao jedina predstavnica iz Srbije, ali i Evrope. Nina je kao mladi lider izabrana da govori o socijalnoj perspektivi mladih u malim sredinama. Moj zadatak je bio da ih motivišem da se što više trude da poboljšaju svoju situaciju u Nepalu, jer oni, kao i mi ovde u Kuršumli i verovatno u nekim gradovima u Srbiji, nemaju baš neke mogućnosti da napreduju u muzici možda, u glumi, u sportu, u svemu što vole da rade. Na konferenciji koja je održana treći put učestvovalo je stotinu mladih iz celog sveta, a Ninu je pratila njena profesorka. Nepalci su se pokazali kao sjajni domaćini, a Nina nas je predstavila na jedan izuzetan način. Nina je učenica najboljeg odeljenja u školi, koja je i najveća podrška. Da jedna devojka iz Kuršumlije, iz ovako malog mesta, ode u Nepal, koji je na drugom kraju, što bi se rekalo, drugom kontinentu, stvarno sam se oduševio i bio sam preponosan na svoju drugaricu. Uvek je tu da sasluša koji god problem da imam. Nina svojim talentima i svestranošću ostvaruje svoje snove, ali u isto vreme šalje najlepšu sliku o mladima Srbije u svet. Još uvek pod utiscima kako žive njeni vršnjaci u Nepalu, svoju budućnost vidi iz druge perspektive. Kada sam se vratila, apsolutno sam gledala na moj grad, na moju državu, totalno drugačijim očima. Tako da treba da budemo srećni sa onim što imamo i da se trudimo da za buduće generacije što više iskoristimo, da im omogućimo lakši i lepši život. A svoj doprinos daće, kako sada stvari stoje, kao budući molekularni biolog koji se pesme nikada neće odreći. U svetu odraslih statistika kaže da su muškarci nasilnici, a žene su žrtve. Ali kako je u školskim klupama? U čemu se razlikuju nasilne devojčice od nasilnih dečaka? Da li devojčice postaju sve agresivnije i da li njihovo nasilje pomalo podcenjujemo? O tome u Fokus grupi. Kada vršnjačko nasilje dostigne najgori oblik, gotovo da nema razlike između devojčice i dečaka. Jedna devojčica iz Šapca godinu dana je maltretirala vršnjakinje iz razreda, preteći im smrću na YouTube-u. Učenika šestog razreda u Novom Sadu vršnjaci su pretukli kaišem u školskom toaletu i naterali da pije urin. U dvorištu škole za negu lepote u Beogradu 17-godišnjaka su zbog devojke pretukla četvorica mladića. Ove godine na Twitteru se pojavio snimak na kome se vidi kako mlada nasilnica u hodniku osnovne škole Sveti Sava u Smederevu tuče vršnjakinju. Istraživanje UNICEF-a je pokazalo da su dečaci skloni ispoljavanju fizičkog i verbalnog nasilja. Međutim, nasilje može biti i zanemarivanje, ogovaranje, ignorisanje, a tome su sklonije devojčice. U
O nasilju, dakle, naši gosti danas su Oliver Vidović, psihijatar, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli. I Vukašin Čobeljić, psiholog, i jedan i drugi rade, bave se problemom i nasilja i žrtava. Htjela sam vas da pitam od ove pretpostavke kako je u svetu odraslih. Muškarci su nasilni, žene su žrtve. Kako je u školama? Pa, to možemo da vidimo, kažemo, po statistici. Koliko se često kažnjavaju dečaci ili devojčice. To je ono što mi možemo da vidimo u praksi. Tako da li to što se, ko se kažnjava češće? Pa dečaci. Da li to znači da češće i čine ili samo devojčice ređe kažnjavamo? Pa, da kažem, drugačiji je vid nasilja. Ono što je, da kažem, manifestnije, to je kod dečaka. Najčešće se radi, da kažem, o tuči, o nečemu što se brže uoči. Kod devojčica je to drugačije. Češće se radi o, da kažem, psihološkom nasilju. Tako da, definitivno, statistika pokazuje da je više zastupljenije kod dečaka. Da li se kažnjeva psihološko nasilje kod nas u školama? U poslednje vreme, da. Definitivno, to je nešto o čemu se, da kažemo, više vodi računa. Ideja je negde da se podigne svest u javnosti da takav vid nasilja koji zapravo podrazumeva ogovaranje, omalovažavanje, podsmevanje, da se, pogotovo ukoliko se duže kontinuirano vrši, da se na to obraća pažnje i da se nekako pre svega priča o tome da dečaci ili devojčice koje su u toj situaciji, koji su žrtve, da negde govore o tome i da se stane na put nasilja. Dakle, nasilna devojčica kad je vidite i dečaka, u čemu je razlika između njih dvoje? Pa ono što istraživanja pokazuju to je da je u toj dobi školskoj vršnjačko nasilje jednako prisutno kod dečaka i devojčica. Ali kao što je rekao kolega, forma nasilja je mnogo više upadljiva i mnogo više upada u oči. Dečaci su više skloni fizičkom nasilju. Drugo, njima je i potrebno da se dokažu pred ostalima, pa je onda to i kontekst taj da se uvek vidi kada se izazove tuča ili neki fizički obračun. Kad su u pitanju devojčice, to je mnogo više, čak se i u istraživanjima zove indirektno nasilje, premda po efektima uopšte nije indirektno, nego je više psihološko i sastoji se to u podcenjivanju, širenju lažnih vesti, ogovaranju, ponižavanju ili kreiranju situacije da neko od druge dece bude izolovan potpuno, znači odvraćanju drugih odruženja sa žrtvom nasilja. I to se onda teže, slabije vidi, znači devojčice su u toj poziciji da vuku konce iza kulisa, nisu u prvom planu toga što se dešava i onda se teže dokaže, pa zato i ređe dođe na tapet da se kazni. Tek kada su posledice velike, neko pokuša samoubistvo ili zapreti ili roditelji koji intervenišu zbog stanja žrtve nasilja i traže da se izvrši istraga i da spolja određeni faktori izvrše kontrolu i inspekciju o tome šta se dešava. Dakle, ono sa čime ste počeli to je da je u tom uzrastu nasilje ravnomerno raspoređeno između dečaka i devojčica. Vi ste počeli sa time da su dečaci češće kažnjavani zbog toga. Hajde da vidimo onda šta sad tu ne valja, šta tu nije u redu. Dakle, ako ih ima jednih i drugih, a dečaci su češće kažnjevani, šta bi to mogao da bude problem? Šta rade devojčice, osim ogovaranja? Na koji način se one svađaju? Na koji način se one sukobljavaju? Pa, ono, da kažemo... Da li se tuku? Ono što mi uočavamo, na primjer, u Tiršovoj dečoj klinici, to je da mnogo češće nam se javljaju devojčice, na primjer, zbog različitih psihosomatskih tegoba. Glavobolje, vrtoglavice, gde kada se obavi razgovor, ispostavi se da se iza toga vrši, da kažemo, kontinuirano nasilje, vrlo često psihološko, da su devojčice od strane vršnjakinja, kao što je kolega rekao, izolovane ili ono što, da kažemo, u poslednje vreme vrlo često viđemo, to je različiti vidovi digitalnog nasilja, znači putem društvenih mreža, da se udružuju devojčice i prosto nama se obraćaju stručnjacima za pomoć tek onda kada je zaista teška situacija, tek onda kada negde zagusti. I vrlo često tada postoji negde kod devojčica strah da će dodatno biti obeležene, da će dodatno biti kažnjene. Vrlo često se zastrašuju se, preti im se i, da kažemo, retko dolazimo negde u susret sa, da kažemo, sa mogućnošću da ranije reagujemo. Znači, prevencija je, da kažem, tu negde minimalna kada su u pitanju devojčice. Naravno, opet, da kažem, dešava se nekad između devojčice da postoji, da kažemo, različit vid fizičkog nasilja, ali to je mnogo ređe. Ovo je baš karakteristično. A prema kome su devojčice nasilne, a prema kome dečaci? Šta je najčešće? Devojčica prema devojčici, devojčica prema dečaku?
Pa, kažem, naravno sve zavisi od uzrasta. To nekad se udružuju u grupe gde je ono što, da kažemo, posledica je, na primjer, da se neko je takozvani outsider, neko je ko je izolovan, a kada je u pitanju pol, pa da kažem, češće između samih dečaka kada se dešava fizičko nasilje, ali naravno nije isključeno bez obzira na pol, prosto to je, da kažemo, neka ljudska instinktivna reakcija ukoliko, na primjer, neko je negativan prema nekom, da neko se onda pokuša da se zaštiti na određeni način, tako da to, da kažemo, ne mora da ima veze sa polom. Možda da napravimo samo razliku. Šta je razlika između agresivnog ponašanja i nasilnog ponašanja? I da li... Agresivno ponašanje je širi pojam i odnosi se na niz istupanja koja nose, pre svega, nešto čime se onaj ko se tako ponaša nekome i nečemu nameće. A nasilje je kada se to vrši namerno na račun drugoga, tako što se fizički ili psihološki povređuje, ali isto tako može i da se ponižava, može da se potcenjuje i može da se izlaže različitim lažnim tvrdnjama, odnosno manipulacijama. E, takvo nasilje predstavlja, ima uvek svrhu za onoga koga vrši i sadrži nameru, a nosi štetu za onoga koji je izložen nasilju. Agresivno ponašanje možda bude zastupljeno i u sportu, da neko oštri u tome kako igra košarku, fudbal, pa čak i tenis, ali ne mora da bude štetno po ovoga drugoga i drugo, on automatski nalazi na sankciju. A ovde može da bude da neko nasilničkim, bezobzirnim načinom nastupa i oštećuje i povređuje i onemogućava drugo dete. Zato što sam htela da vidimo, istraživanje pokazuje da postoji razlika između ženske i muške agresivnosti. I da to možemo da vidimo kad su deca još i mala. Način na koji se ljuti dečak je često drugačiji od načina na koji se ljuti devojčica. Pa, oni su više ljudi, ali više galame. Nove istraživanje pokazuju da ta razlika sada se topi i da se sve više devojčice ponašaju na način koji je karakterističan za dečake. Tu se posebno ističe uloga medija koji doprinose i tekako. Ako vi pratite, ko mi, recimo, literaturu, a to su crtani filmovi, stripovi ili filmovi za decu, vi sve više imate glavnih junakinja devojčica u kojima su te devojčice nosioci fizičke sile i nadmoći. I osnovna im je funkcija da savladaju druge, bilo odrasle i muške i ženske, bilo same te dečake. Na neki način se to postavlja kao, to se baš menja i masivno je, vrlo je prisutno i ne bi sad nabrajao, ali niz takvih situacija, plus da ne govorimo o tome što se dešava na nivou filmova i serija, gde sve više devojaka i devojčice su nosioci agresivnih uloga kako su ranije bile rezervisane samo za dečake. Znači, taj stereotip sada se ozbiljno probija i sve više prelazi u to da su opasne žene koje mogu da nanesu fizičkom silom štetu, da povrede, da ubiju. E, takva identifikacija se lako dešava. I drugo, ovome što je rečeno, devojčice su te koje kreiraju dešavanje u jednom odeljenju. Zato što psihološki razvoj devojčica je... One su glavni u razredu. Pa jeste, one su ubrzanije. One se ubrzaju u odnosu na dečake već u petoj godini i onda ta razlika bude znatna s obzirom da njima ranije dospeva pubertet, s obzirom da njihov psihološki i psihosocijalni razvoj teče brže, onda one koje se nameću, to su one koje su u većem kapacitetu, znači koje su i u svom razvoju naprednije i imaju veće potencijale, intelektualne, verbalne i slično. I onda mi imamo znatnu razliku. Tako da u svakom odeljenju devojčice, gospodare, ko će sa kim da se druži, a ko sa kim neće niko da se druži. I to je sada... Znači, mnogo je važnije uvesti disciplinu, red i normalne odnose među ženskim delom razreda, upravo zbog toga. Ali kako ako imamo situaciju, ajde da vidimo od ovoga što je gospodin Oliver rekao, je li agresija, ajde kažem, nasilje kod devojčica u porastu? Je li to pokazuje i vaše iskustvo? Iskustvo, jako je teško na to pitanje odgovoriti. Definitivno, ono što uočavamo to je da se sada više o tome priča i više se registruje. Definitivno, psihološko nasilje, to je nešto što je... Ali ne pričam sad o psihološkom. Evo, mi smo imali u nekoliko navrata užasno okrutne devojčice koje su, snimajući
maltretirale, tukle, čupale za kosu, šiše, tele da šišaju drugaricu. Dakle, ne pričam o psihološkom, pričam bukvalno fizičkom. Na fizičkom koje je nemilost, surovo. Pa ja mogu, statistički ne bih znao da odgovorim na to pitanje. Ono što mogu da kažem, to je da zaista smo imali takve slučajeve u dečoj klinici u Tiršovi, pošto to je na odeljenjima hirurgije, da je bilo takvih povreda, znači da se to uočava, ali ne bih znao u odnosu da, na... Da, koliko se to često neozbiljno bi bilo, da. Opet, kažem, da se nadovežem na ovo što je kolega rekao, definitivno, s jedne strane, uticaj medija, jer jako je bitan negde i uticaj porodice. U kom smislu? Koliko se, da kažemo, određeno ponašanje negde kao model uviđa na nivou porodice i koliko je zapravo dozvoljeno negde, da kažemo, od strane bliskih osoba ispoljavanje i osjećanje ljutnje i besa. To je ono što je negde ključno. Takvi modeli zapravo i to je negde, da kažemo, i kulturološki određeno. Mnogo je karakterističnije za dečake da ispoljavaju ljutnju na određeni način, znači otvorenije nego devojčice. Sad se to postepeno menja negde, da kažemo i apsolutno, kao što na nivou deteta i porodica je negde pod uticajem svega toga, tako da u tom smislu ono što mogu da tvrdim to je da smo imali slučajeve zaista ozbiljnog nasilja kod devojčica. Pošto smo tako praveći liniju između muškog i ženskog nasilja u školskim klupama, napravili da je to uglavnom fizičko i psihološko od strane devojčica, ali šta je sa posljedicama? Kakve posljedice ostavlja ovo sve što smo navili, i ogovaranje, i izolacija, i pravljanje spletki, i kakve to posljedice ostavlja po žrtvu? Pa to ostavlja dramatične posljedice. Evo, baš istraživanja u Britaniji pokazuju porast broja prijavljenih slučajeva fizičkog nasilja, vrlo ekstremnog, od strane devojčica nad drugom decom, prvenstveno nad drugim devojčicama. Kod nas imamo eklatantne primere koji pokazuju do kog ekstrema to ide, osobito što su devojčice sklonije da to snimaju i da emituju, onda stavljaju na socijalnu mrežu, jer očigledno još jedan efekat nasilja je taj da to se proširi. To je kad govorimo o fizičkom nasilju. A kada govorimo o ovom psihološkom nasilju, maltretiranju, a posebno tom zlostavljanju putem ogovaranja, putem izolacije, putem lažnih vesti i manipulacije, što je mnogo suptilnije, jer ti koji su u prvom planu ne moraju biti oni koji su kreatori i koji vuku konce, karakteristično na to može da ostavi teške posljedice. Isto to englesko istraživanje beleži da imaju 16 samoubistava godišnje u uzrastu osnovnom školskom zbog posljedice nasilja. Kod nas također je bilo pokušaja samoubistava, a imamo i tu situaciju gdje je vršičko nasilje proizvelo i samoubistva i imamo verovatno negde da ne može da se utvrdi jer su okolnosti takve da se nije otkrilo šta je u pozadini toga, ali definitivno postoji, u porastu je i sve je izrazitije. Ali mislite da smo, to je sad pitanje i za jednog i za drugog, da smo suviše obuzeti fizičkim nasiljem i tučama i na neki način podcenili ovu drugu vrstu nasilja, nasilje od strane devojčica s obzirom na posljedice koje je. Da li školski sistem ume to da prepozna i da se izbori? Pa, opet da se nadovežem na ono što je kolega rekao, posljedice mogu da budu dugoročne i mogu da se ispolje znatno kasnije. Imali smo, da kažem, nekoliko slučajeva gde su simptomi bili bezazleni, a psihološki detaljan razgovor ili intervju, znači kroz intervju bi dolazili do podataka da zapravo kod određenih kasnije adolescenata, upravo zbog određenog vršnjačkog nasilja, kod njih se javi osjećaj nepoverenja u druge osobe, zatvaranje, povlačenje u sebe, što je kasnije imalo posljedice i implikacije na njihove dalje odnose. Znači, to je nešto što je, da kažemo, vrlo važno. E sad, imamo slučajeve prosto da nekad se pogotovo kod devojčica ne reaguje u prvom momentu, da se to negde smatra da je to trenutno, da će to proći, da to nije važno, deca su, proći će i da se na taj način, da kažemo, reaguje. Ali opet kažem, ključna ideja je da se negde podiže svest, da se pre svega devojčice koje su ugrožene, da one krenu o tome da pričaju. Pogotovo ukoliko se radi o nečemu što duže vreme traje, što je ponavljano, na to treba obratiti pažnju. Ali ste rekli malo pre, to se teže dokazuje. Naravno, da. Definitivno to, da kažemo, nije na taj način nevidljivo, ali pre svega to što je ključno u tim momentima, to je takozvani lakoverni, naivni pristup, odnosno
rad sa osobom da kada se poželi na određenu vrstu tegobe, znači to treba uzeti za ozbiljno, a kasnije kroz dalje razgovore proveriti, videti, znači i sa ostalima članovima porodice, sa vršnjacima i slično. Mame devojčica znaju, kada sa njima razgovaram, one umeju da kažu da su devojčice opasnije, da je njihovo nasilje mnogo suptilnije i kompleksnije u odnosu na dečake. Sad, ja sam mama dečaka, pa ja opet gledam drugačije, ali vas pitam, dakle, kao društvo i kao način da pokušavamo da se izborimo s problemom nasilja, je li malo podcenjujemo psihološko nasilje? Nebitno da li je od dečaka i devojčica. Pa, sad tim što smo konstatovali da je psihološki razvoj devojčica napredniji, znači ranije uđu u pubertet, ranije uđu u adolescenciju i nalaze se okružene klincima na ovaj ili onaj način, onda one moraju da se nametnu, a onda se sve više nameću i fizički, a ne samo psihološki, a kad se nameću, onda postoji kod određenih, zbog karakteristika ličnosti i svih ovih razvojnih elemenata i porodice i drugih uticaja, tendencija da manipulišu, da organizuju okolinu na sebi svojstven način, da stvaraju određenu sliku o sebi i da pri tome upotrebljavaju kao figure drugu decu. I to onda ostavlja na tu drugu decu ozbiljne posledice. A ovo isto istraživanje koje sam već citirao, ono se bavi i time kakva je perspektiva da od takvih devojčica koje su sklone i vrše nasilje, pogotovo psihološko, u tom uzrastu, vrlo lako će i kasnije biti jako teško prilagodljive osobe koje će to isto raditi unutar svoje radne sredine. To će uneti u partnerske odnose, a i prema svojoj deci će ispoljiti određene oblike intruzije, snažne kontrole i prevelikog zaštićivanja, što onda stvara podlogu da se i kod te dece stvori određen oblik smetnji i poremećaja. A oni koji su žrtve takvog nasilja, to mogu dugoročno da osjeti. Ja sam samo naveo najekstremniji moment koji upućuje zašto mora blagovremeno da se interveniš, ali oni to osjećaju kroz vreme, gube samopouzdanje, skloniji su depresivnosti i imaju snažno doživljaj samopocenjivanja ili obrnuto, projektuju to što su doživjeli tamo gde se to ne dešava. Teško stiču poverenje i teško ukazuju poverenje. Da, e sad, hajde da pretpostavimo da roditelj pokušava da prepozna svoje dete u ovoj našoj priči. Dakle, može li roditelj nasilne devojčice na ovaj način, nasilne na način o kome govorimo, da to prepozna? Jer to, rekli smo, nije vidljivo okom, nema modrica, nema, ali da zna da je dete muči, zlostavlja drugu decu u razvoju. Po čemu? Pa, ono što je vrlo važno, to je da roditelj izađe iz tog nekog, da kažemo, prvog koraka koji je najčešće zaštitni, da kažemo, odbrambeni vezano za svoje dete. To je onaj prvi moment da nećemo da gledamo u svoje dvorište. Znači, to je ono što je negde bitno. Iako je bitno u toj situaciji negde biti miran i opet ne reagovati impulsivno. Znači, to bi bila suprotna eksterna reakcija gde imamo roditelje, ovi prvi su koji potpuno negiraju, a druga vrsta roditelja koji su onda impulsivni i agresivni i vrlo strogo kažnjavajući prema svom detetu. A što je pravi odgovor? Možda da dođu kod psihologa da... Pa, mislim da je prvi korak pre svega poverenje sa svojim detetom. Znači, da dopru negde u svog deteta da vide koji su uzroci. Znači, zbog čega dete vrši taj oblik ponašanja i negde da se blagovremeno, odnosno na vreme, reaguje kako bi se preveniralo dalji nastavak nasilja. A stručnjacima se obratiti onda kada stvari izmiču kontroli, kada prosto, znači, ta prva linija poverenja u odnosu sa roditeljem nije... Ali nije loše ni u školi da se odmah, to se dešava praktično kroz školu, čak i kad je, recimo, nasilje putem interneta, putem tog laganja i prikazivanja na ružan način nekoga na socijalnim mrežama, da se interveniše u školi, jer odatle se ta deca znaju, i onda može da se pristupi, jer to je ipak jedan teren u kome se stvari odvijaju, gde mnogo toga može da se otvori, još više može da se razjasni i objasni i naročito da se prati. A ko to treba da radi? Pa škola ima stručnjake koji su to zaduženi, saradnici, psiholozi, pedagozi. Sigurno da u mlađem uzrastu tu i te kako ima značaj učiteljica koja poznaje decu i koju deca poznaje ulogu autoriteta, a posle toga su tu nastavnici, pri čemu neki imaju malo više pristupa tome, zavisno od situacije, svi oni koji su, ne znam, razredni starešina ili neko ko sam predaje informatičke tehnologije, takođe unosi elemente zaštite od onoga što može doći. Ili neko ko je omiljen nastavnik, taj ima kredit kod učenika, pa može da im ukaže i pokaže nešto što bi onda moglo da bude. Pod uslovom da se to ozbiljno shvata, a ne kao dečija svađa ili ta...
takvi su tinejdžeri ili ne, pa da se neko ne voli. Pa to će da se shvati ozbiljno kad se vidi stepen posledica. Kad se vidi stepen posledica, znači onda je nemoguće... Ali dok dođe do posledica, onda može da bude još i kasno. Ali sam, ajde možda da vidimo i ovu razliku na kraju razgovora. Dečaci i devojčice, ko je spremniji da traži pomoć? Pa definitivno u praksi veći broj devojčica. Devojčica. Dolazi, da, znači prosto sa mnogo većim brojem. E sad, pitanje je zašto. Vrlo često kada pitamo zbog čega ne dolaze vršnjaci, na primjer dečaci kod kojih se, na primjer, dešava različiti nasilja, smatra se da je to negde odlazak kod psihologa povezan sa nekom vrstom slabosti, osetljivosti, znači više se trude, nekako pokušavaju da to sami reše, nekako nadaju se da će to spontano proći, tako je više dečaci, dok da kažemo negde kod devojčica, one nekako u tom smislu su hrabrije, osnaženije da pričaju negde, da razgovaraju o tome. A opet sa druge strane dolaze i dečaci, ne mogu da kažem da što dobro, se tiče ali praksa. više devojčica. Ali preventivni programi, ako mi imamo preventivne programe gde nudimo teme i gde neko ko je u građanskom vaspitanju ili u nekom drugom predmetu u kome mogu ti odnosi da se čas razlog starešine. E, onda se otvori prostor da o tome može se priča, da se neka vrsta dozvole i onda to već prvo da izbije na videlo, a onda već može o tome da se razgovara. Kad može se razgovara, onda može i da se preduzima. I to je onda, to je blagotvorno i za one koji čine nasilje, a posebno je blagotvorno dok se ne prepozna nasilje, ne može se pomoći žrtvi nasilja. Da, i ohrabriti nju da da prizna, da nastup, tako je, i drugo, kada jedna žrtva istupi sa tim, onda ohrabri i druge, jer najčešće nije samo jedno da je to pitanje. Najlepše vam hvala što ste bili gosti emisije Tako stoje stvari. Nama je 5 do 12, mislim, vreme je za tu rubriku. U poslednjoj rubrici, dakle u današnjoj emisiji, prisjećamo se našeg čuvenog arheologa, profesora Dragoslava Srejevića. Arheologija ima ogromne teškoće da rekonstruiše muziku prošlosti. Dok su pojedini vidovi umetničke delatnosti, kao što su likovne umetnosti, pristupačne našem istraživanju, zvuk, gest, igra i muzika nam potpuno izmiču. Ali srećom, ima pojedinih predmeta i srećnih otkrića gde je mogućno bar kazati nešto o muzici ranih vremena. U ruci držim jedan od najstarijih muzičkih instrumenata koji su otkriveni na našem tlu i u Evropi uopšte. To je jedna mala koštana svirala sa Lepinskog vira, čija starost se danas procenjuje na 10.000 godina od naših dana. Veoma je zanimljivo da je taj instrument sačinjen od noge, od femura velikog orla i da i dan danas u istočnoj Srbiji od iste vrste kosti postoji slična svirala koja se koristi pri pogrebima. Ali osim ovog veoma starog instrumenta koji ima sasvim sigurno jedno i religijsko značenje, kao što je muzika u svom početku uvek bila vezana za kult i za ritual, mi imamo iz nešto kasnijeg vremena, iz mlađeg kamenog doba, iz takozvanog neolita, neku vrstu magijskih instrumenata u obliku najčešće neke životinje, koje u stvari predstavljaju zvečke koje su verovatno korišćene u kultu za izazivanje kiše ili za neku drugu proceduru magijsku. Mi njihovo značenje i upotrebu tačno ne znamo, jer takvih zvečaka imamo kasnije i u bronzanom dobu, kao što su, na primjer, ove zvečke iz bronzanog doba, čija se carost ocenjuje na oko 1500 godina pre naše ere, da bi najzad u antičko doba, u rimskoj, helenističkoj i rimskoj epohi, postale zvečke koje sasvim imaju verovatno profanu namernu, jer su nađene u grobovima dece i verovatno su bile obične zvečke. Znači, imamo jednu od sakralne muzike ka svetovnoj muzici. Od muzike koje je proizvodio jedan mag ili šaman ili sveštenik do muzike kojom se zabavljala deca, jel te, i koja je služila verovatno osim zabave možda i za neku vrstu priopratne muzike uz igru. To je, nažalost, gotovo sve što znamo o muzici tih daljnjih vremena
I često mi kažemo da jedna epoha nije negovala umetnost, a ona je upravo možda bila reprezentovana pevanjem, ljudskim glasom i različitim instrumentima koji kod raznih marginalnih i starih zajednica su bili krajnje maštoviti, koji su redovno bili od organskog materijala, od neke vrste lišća, od trske, od biljaka, koji naravno vrijeme uništava i koji nam dolaze u ruke. Tako da neki put kad kažemo da jedna populacija iz praistorije živjela bez umetnosti, mi verovatno činimo jedan falsifikat, jer je možda baš ta zajednica imala recimo neku prekrasnu muziku ili bila posebno talentovana za igru i za pesmu. Došli smo do kraja. Javite nam se tako stoje stvari etrtas.rs. Gledajte nas na YouTube-u, dajte nam komentar na Twitteru i gledajte nas sutra. Biću na isto mjesto u 10. Tako stoje stvari.